Darko Stanojević iz Beograda. Zar je kraj? Prva pesma, Sergej Četković. Tu su tata, mama i bratanci. Gledam ispred nas, samo dugi dan i hladni. Reci kad smo prestali biti jedno drugo gladni. Zar je to, to, zar je kraj? Vezale nas stope, a znaš da ljubav takve neće. Nekad plesali smo mi, pred nas posipali ceće. Ovo nije pri sebi. Zar je to, to, zar je kraj? Zar je to, to, zar je kraj? Bolje da vodimo ljubav, nego rat. Šta će nam grube riječi u ovaj sat? Daj da usne se spoje, a ne greške da broje. Jer krivi smo oboje, napusti šta će ko reći, važni smo mi, ne znaju ništa o sreći, ma sve bi kvarili, samo me zagrli jako. Čekaj drugu da čujem. I ljubi polako dok nas jutro probudi. Uf, mnogo crvenih kuglica. Ma pusti šta će ko reći, važni smo mi, ne znaju ništa o sreći, ma sve bi kvarili, samo me zagrli jako i ljubi polako dok nas jutro probudi. Samo me zagrli jako i ljubi polako dok nas jutro probudi. Zar je to, to, zar je kraj? Darko, po priličnu dozu treme je preživao nekako ovu prvu pesmu. Sa četiri je pominjuće crvene kuglice. Bosana se povukao svoju. Ana Bekuta nije dala kuglicu kao poslednju. Poplova Aco Pejović traži Darko podršku publike da prevaziđe ove probleme. Bez tebe pola sam čoveka, padam, ali još se dobro držim. U svetu poroka i tebe menjam za plašete. Menjam za neke lake žene, za noćne klubove skidam se. Od tebe lečim se, bolesno zavisan, bolo paralizan. Panik ipak. Kraj, kraj, da. Znaš vrlo dobro šta to znači, ali ti se smeješ, što je lepo. Evo, ko je to? Darko Stanojević iz Beograda, 27 godina. Tako je. Da. Panik. Četiri panika su bila odmah predložena od Viki, Đorđa, Marije i Jelene. Čak i Bosanac bio za panik, pa je povukao tu crvenu čašicu. Ana je nešto razmišljala dugo. Pa ja dugo sam htjela da dam šansu u drugoj pesmi da čujem kako ćeš krenuti. Međutim, Polet. Nije bilo dobro. Da, nije bilo dobro. Prema tome, jedino još da pitamo Alena, Alene, da ili ne? Molim? Ne, slažem se sa Anom. Tako je. Ništa, Darko. Ništa. To je to. Doviđenja. To je to. Hvala tebi. Možeš slobodno u backstage kod tvojih. Verujemo da je ovo bilo jedno zanimljivo iskustvo, ali ti ćeš nam već sam reći kako ti vidiš na sve ovo.